Kakva li je ovo trka, pitate se vi sad. E pa lajkujte video, ne bude li ovaj klip imao 304 lajka, pa neću više ni igrat, ni stivat, ni ništa, šalim se, hoću. Uglavnom, lajkujte video, lupte subscribe, palite zvonce, a danas je tu s nama jedan jedini, najveći, ne, majmun. Molim, moš konju, no jedan. Što si ti tako brži? O, šta je ovo šone? Što zabio sam se negdje. Aha. Ali što si ti zabio, što se ja zabio raz? Ne znam, kod kako, gdje, šta, a? Aaaa, sve mi je jasno, ljudi moji. Halo, lupite, subscribe, palite zvonce i obavezno dođite danas na live. I jao, Impe! Ano, šta je? Kakve su ovo vjetrenjače, jebote vjetrenjače? Ne znam, pusti vjetrenje, vidiš da su neke, smrtonosni. Ljudi, dođite svi danas na live u 6 sati. U 6 sati, ljudi, pustite u 4, ba, ko jebe u 6 sati, šta njih, dođite i u 4, ali dođite u 6. Znači, kod mene, aj što mi počeo manek, ne, počeo mi ovce najavljivat, braćo. Jesi ti boga desno očuo tamo. Jebote feste jebo, pa ja se zeo, ja mislio neki volare, šta s nama ovo startovo ljudno. U 6 sati ljudi moji, dosta svi da se igramo ovih najjačih GTA 5 trka. Ovo je trenjača. Najjačih zezancija. Jebote trenjača. Eto udari me, ooj, ne spri. Šta je? Udari me vetrenjača i prebaci me ovamo šla. Gdje te prebaci, lažiš, pa ti nisi normalan. Ti imaš treći više nek pamet. Mislim ti pamet nemaš nikak, to nije teško. Ova trka ima 25. Impe! Kako se ovo pre... Neću ovo prijest nikad, ljudi moji, ako ne završim slučajno, znači ovu trku u ovom videu, to je to, braćo moja, znači video se završava i nastavljamo na live. Impe, pa zar ti nisi pokupio checkpoint? Halo? Ime se čini da sam pokupio, ali mi se nije pokupio. Mon, čuj, pokupio, ali ti se nije pokupio, pe, jel se pokupio, ali se nije pokupio, Impe? Ma, izgleda da se nije pokupio, šutiš da me ne pitaš, šta ne poludiš, hoću se boga mi ću poludiš. Šuti, ti slud, dobro? Bravo, Šonadine, pa šta, gdje tebe puče? Ne, dobro, u naivic sam im. Ja ne mogu ovo da pređem, nabij me. Ne, gotovo, najbo, neće ovo prijeći. Lažeš, nećeš, opa, super, eto, prešao si. Prešao si kumiju zdravo. Bog da susro, nemoj mi. Halo, ko će poginit? Ti ćeš poginit. Šta ima? Aha, aha, već vidim. Ima, ima, ja, ima. Čekaj, ima ja. Šone, vrat se na ovu vatru, Šone. Što? De vrat se, čisto da nešto testiraš. Ne mogu nešto, ne mogu, vrat se ti. Vrat se. E, vrat se ti, ako ti nije tiješko, ja moram ovo sam da završim. Mrš konju jedan, mrš majmune jedan. Halo, ja pobjeđujem ovdje. Mene je vatra ubila, Šone. Slušaj, kak su ovo navijači konjino jedna? Ne znam, ne zanimaju me, šuti. Aaa, impadine. A je. Aaa, šta je ovo jebote, fest. Čekaj. Oj, oj ljudi, moj ovo je luda. Aaaa, baš što? Je luda trka. A što si, što si, Šone, pa vrati na početak me vrati. Ma gdje te na početak vrat? Boga me na početak vrat. A jesi peder, nisi valjda ostavio još koju. Što je ba pederčina, nisam, nisam, i jao jesam. Au, Šone. Šta je ovo, Roki? Ne znam šta bi ti rekao, svega mi zeznu se, me neću še igrati. Impadine! Šta je Impadine, ne mogu sad Impadine. Gledaj ovo Impe, pucam buraz. Gdje ti meni reci, je li tebi zanimljivo? Meni je zanimljivo, ali ništa ja sad ovo ne kontam, kako da izađemo dalje? A tebi je zanimljivo, ja ne znam kako ti je zanimljivo kad se sam trkaš, stvarno mi nije jasno. Impadine, evo čekam te životan, buraz. A ti mene sad čekaš, ja ovo ne mogu prijeći. Ma čekam te, možeš prijeći, vjeruj bratu svome, sam paz, ima još jedna bombica. Ma jedi mi govno, nemam ja volje sad više, bogam ti kažem. Lazniješ da nemaš, pa vidiš li ti kako je meni konju jedan ludi, aj čekam te životan te čekaj. Ne, ništa s ti ne skira, idemo mi nazad ovdje, kako, ja ljudi moji, jel moguće ovo? Jesi peder, ja ne mogu da vjerujem. Što je vam, šta ti je, šta se ljutiš, pa vidiš kako je meni? Ali jedno me vratilo, trebao s bar pust da do checkpointa dođe. Mog, marš konjino, obavijestio sam te da ima još teđe bomba, ljudi moji, pa halo, kogod je gledao prošlu trku, znate i sam šta mi je sve radio. Uglavnom, ovaj toranj iza mene ne radi više, znači, bože moj, ali sad ćemo da vidimo šta ima naprijed, kako je na... Impe. Šta je? Nešto ovdje, nešto sam čuo kada mi gađaš neči. Šta si čuo? Nisam te boga mi gađao. A nisam, dobro, u redu. Sam, opet što obavijest imaš tamo, znači negdje bombicu pa ti pas, vidit ćeš i. Ne znam tašno da me ubiješ. Joj, Impe, trke, feste jebo. Burazeru. Jel ovo, gdje mi reci kako je rejtovana trka, jel završena ikad? Pao sam, nisam. Znaš što si ti pao, nek sam i ja. Vidite, ja ljudi moji, vjerujte mi, ovo je teže nego što izgleda, jes, bogam ti kažem, znači teže nego što izgleda. Jao, gledaj sad ovo, ajmo da vidimo šta je sa Impeta. Impe, dođeš ovdje, brate, i uđeš, ovo nikad nismo ovako nešto igrali. Eno ljudi moji Impeta.
Ajde im padne. Oj, evo ide, aj! A nisu ono ti, ono je sjena, jao, izvini, molim te. Šta? A, tu si! Impe, mogu da te pogodim ako želiš, brat. Nemoj me gađat, molim da te, ubijem, samo još ne. To treba. Neću, aj, polako im padne, na rikvers ga tu, Roki. Znači, evo, evo sad, ga. Prava, dobar, no, ajde, bo, ne na rikvers, idemo. Pravo idi. Šuti. Gledaj, sad ovo im. Ako opet upadnem u ovo sranje. Ja. Aj vam, bravo. Dobro je. Nemoj izletit. Gdje je bomba? E, ne pucaj, konju, nema Pražim bombe. Pražim bombu. Gdje uđi tu po toranj, uđi po toranj. Jel možeš? Evo. Ajde, pricni. Jes pricnuo? Nisam, ne može, not ready. A, nije not ready. Ja da vidiš gotive i luksuza, ide on dalje, ljudi moji. E, sačku sam gotive, ga malo. Ja. Impe. Vidi, pa što me ubi? Jesam te ja ubio, molim te me reci. Pa poginuo sam. Pa, a što sam me pogodio bombom, ne bi ja poginuo da ti nis poginuo, Impe. Što ništa me ne smijete? Ajde, nije ste gurat. Što ovo bi im padne? Ništa, to se pomjerla platforma iza i ti poginu. Lažiš da... Aj! To kad stojiš na toj platformi, o, poginu Impe, jedna bacate. Ovo je dobro, buraz. Što ovo je dobro? Može bac kako ti hoćeš, ljudi moji. E, ovako nešto još vidio nisam. Dobra, dobra, trkenzi, ajde, dobra, probam. Trkenzi, luda. Oj! Ja. Vidi boga mi! O, Jess Impe, jes prešao? Ooooo, šut, moram malo ozbit, te falo. Ljudi moji, moram se ozbit, ne više zezancije, znači dosta sam ja ovdje se zezo. Op, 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 dobar, priko očima, molim te. Malo ti falo, bogam. E, dobro je, ba što mi je malo falo, idem ja ovim normalnim putem da ne riskujemo džaba. Op, cup, oj, pus, oj. O, dobar, to je to. Impe, a, tu si, pobro. Ne! Dobro. Do, Impe, sad kad me ubio, ja te ubio. Neću ubi, boga mi. Lajkujte video, braćo moja, ako niste. Oj, trke, jel mi se sviđa, znači od 1 do 10 trke, dobro u komentarima, ocijente. Za sad je čista desetka, iskreno. Joj, ljud, došli na live, zato što najvratnije ovo nećemo završiti u ovom videu. Impe, ništa ne vidim, buraz, dobro? Dobro, ne. Aj, pas bombu, što ne, pa ovdje sam morao sad bombu. Moru sam bolj. Lažiš, molim te, nemoj. Ne lažem, ne lažem. Jel ozbiljno ili zajebavaš im? Ozbiljno ti kažem. A gdje je bomba? Nemoj Impe. Nema je. Molim te, brat. Ali ću te zezut na drugi način. Marš! Dobro. Joj, zamalo. Zamalo. Gdje sad ovam? Oj, šuti Impe, jebo te vjetrenjače. Pa znaš ti da ja ne volim Vito vjetrenjače. Kako god ih vidim, meni dobro ne. Ne bude dobro. Šta je ovo Impe? Struja! Kaka je ovo struja, jebo? Šta se ovo desi, ljudi moji? Meni da trese struja, ovaj, Šoneta trese struja. Ma, ne znam koga trese struja, eto, znači ja. Tres, što bi rekla ona Teodora Džehvjerović. Op, dobro. Oj! Impe, ne ulaz po to im padne. Yes! To. Nemoj, molim te, Impe! Neću. Op, cup, to je, evo ga, checkpoint. Nije checkpoint, ovo je taver, ona još jedan. Šta radiš ti, Impe? Jel to čekaš? Ne može upucat čo, aj, može! E, da Bog da se usro za ovo. E, da Bog da se usro za ovo. Morao sam, nemoj me zezat. A što si morao? Pa isproba, ti si isproba. Isproba, nisam ja, jesam opcao jednom. Do duše, pa, jesam pucao, opcao, nisam te htio. Sad ću ovdje isto, pazi se. Nemoj, molim ti. Aj, eto, jel ja uzmem ovu bomb. I, jao, Impe, kad me ne ispali ovo golo. Ajde. Aaaa. Šta je ovo iza mene? Nemoj bat, ne! Jesi peder. Jao. Sad ti gotovo. Sad ti gotovo sve grabi, nema ti spasa što ne vjerujem. Jao, impadine, Impe, ajde polako, Roki. Sad ćeš ti vidjet, pokaju se već sad. Jao, ljudi moji, šta je ovo? Ja se pokaju. Ja, sad ćeš ti vidjet. Ali impadine, brate moj, ti mene, e, slušaj, ti mene dnevno u live-ovima ubijaš po 100 puta. Sad ćeš ti da vidiš, šta ću da ti uradim. Majmune, jedan bježi me od tebe, što dalje, što dalje, nije što ti mene više stići. Ja garantim to. Aaaa, jel to failamo malo? Padamo. Dobro, ovo sam ja htio, ljudi. E, ovo sam ja htio, pa ovo je namjerno bilo čisto rad fazuna. Šta je, majmun? Ništa me ne pita. Op, dobar. Dobro, im padne. Evo i ovo nešto ispaljuje. Šta, nikad nisam u životu igrao ovakvu trku. Oj. Dobro. Oj. Ne. Ne. Oj. Šta ne? Dobro. Šut. O, Impe, trke, bolan, pa ti nisi normalan. Luda, ali se pazi kad te stignem, što ne, pazi, molim, bolje, Impe, ti, bolje ti idi, buraz, bolje evo ti idem. Idi, verujem. Evo idem, životam idem. Sam ne znam gdje idem. Jao, neću tić. Ne! Jao, šta je bilo? Gotovo. Šta je gotovo?
Aaaa, gdje me vratilo, buraz, ne do ti bog da padniješ. Evo i mene je vratilo, ali ne znam kako nisam ovo uspio. Impe, ovo će biti ozbiljna zajebancija. Jel, jel. Nemoj, molim ti, Impe. A, što se rekao? Brzpe, jedna, eto, šta je sad? Nešto možda? Pa 3-2 me vodiš, ti iz mene više puta ubio nego ja tebe, nisam, da bog nisam. Da se ustru. Pa kako nisi, pa 3-2 životam pisalo ovdje. Nisam. Ej, šupak jedan, ma šupak, izvinite ljudi, ja sta... A, šta opet spuku, jel? Stvarno nije znam. Slušaj, ne znam kome više nervira, da li ti ili ovi navijači što se čuju. Oni ko bajak nešto vrište. Znači, stvarno nije jasno kako si ti poginuo, Šone. Pa bit će tebi jasno. Biće, budem li našao još jednu bombu. To je to, znači... Evo, nisam nije uspio. Jel nisi? Tu, hvala ti Bože. Dobro, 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 dobro. Nemoj molim te. Šuci, ovo me buni, brat. Ako me još jednom opcaš, onda si stvarno ne je paus. Dobro, nemoj molim te, brate. Sad pazi, paz tu! Ja. E, dobro je. Ja sam tu malo prije na gume sletio. Lažiš. Ajmo ljudi, pun gas. Nije baš pun gas, skoči jebote fes. Ma brao, Roki, neće tebi niko govorit. Hashtag Šone Pro, hashtag Šone Pro dole u komentarima, braćo moja. E, pazi, znači, trkica je... A, Impe. A je bilo. Trkica je drkica. Znači, jebio si nas za ovo, pa da li si normalan čovjek? Što? Ja ljudi moj, prvo, znači vidio sam, uglavnom trka traje 1,5 milja, znači braćo, to je jako kratko, međutim kad imate ove zavrzla... O, Impe, e, ovo nećeš uspjet, ne. Što? Ne. Nećeš, evo ga. Nećeš. Uspio. Dobro. Ja. Aj, ovo ako uspiješ iz prve svaka čast. Sad ću ja to iz prve. Niste ništa vidjeli ljudi. Bogat jebo te fese jebo. I tu išao u rekvers debil. Oč! Dobro. Šta je? Ovi prav valeta druže ko hoće. Treba ili ne treba? Ma treba druže. Po ti suzo men... Eto, evo ga. Ajde. Pust mene prvog. Pust mene prvog im. Eto. Treba zalet jebo li te blef. Joj bože. Ne treba nikako ljud zaleta, što je najjače. Aj, bože! Samo mi uspori, samo mi uspori. Samo ti uspori, lažeš. Ja, boga. Kako ti uspiješ tako uvijek bez zaleta? Vidi ovo, ja ne mogu! Ha? Aj, brate, ovdje ipak treba nekog zaleta. Daj ba, nemoj me, ma jedješ na govoru. Lažeš, pošto nam reći, lažem ti ovaj. Ozmijem ti kažem. Pa lažeš, lažeš, znam ja da lažeš. Impe, pust me! Se makni više, joj, jesu ti smor čovjek. Ajde. Jebo te fes, pa da li je ovo moguće? De pust me čovječe da igram trku. Pa ti mene smori, ti mene ubiju poje. Eto, pustio sam te. Kako mogu iščitovat ovu? E, ajmo odavde od prijelske. Nemoj džaba. Oj, dobar. Ja im pe izlet. Šta je ovo čovječe? Šta je ovo? Šta stav? Ne mogu da verim koliko si ti smotan čovjek. Pa vidim, ti si baš daleko do guru. Ja da ti odmah gaš. Ja što sam, ne gledeš ti koliko se noću. Da. Ti nikad ovdje nećeš. Usro. Eto ga, prešla je. Neću ti ću pravosti. Imam jednu fantastičnu ideju im padne. Jel? Ide, gledaj me odatle, buras. Ja, evo gledam. Uf, ne može. Ha? Jesi me to gađao nečim možda? Nisam, a kakvi? Nisi, jel? Ljudi, već igramo 13 minuta trku, znači ja ako failim još koji put na ovom, ja ću se ran tačno. Šut. Pa jebo te feste jebo, opet pa da li ovo mogu? Ja, pa samo ravno što ne idi, to je to. Samo 3, ravno, jel? 4 sad. Nemoj molim te, Impe. A ja ti viš da sam ranije. Jebo te fesi, samo ravno, nemoj me... Ja ne mogu vjerovat šta ja, ne mogu... Ja ne mogu da je koliko ti smatan. Prvo bi ja tebe nogom u glavu udario. Nemoj molim te više bombi. Neću. Pa šta nećeš, čime gađaš se? Opa. Nemoj, Impe. Supala. Ja pade, ljudi, jel vi vidite šta on men radi? Ali nisu bombe konju pa, jedan. Pa nebitno šta je, znači druže, otkud ja znam, možda si ti bacio među ovim smokovima, možda bacio koju pravu bombu. O, dakle se odavde zalečio. Šone, imaš još jednu šansu, ako ne uspiješ, nastavljamo na live-ovima. Šut, dobro, uspio. Nisam nikad Impe do ovde došao, bro. Uđeš na vani. Joj, šuti, usro sam. Moraš zalet. Zalet, ja. Ako te zaleti... Bravo, op, cup, poskočit ću, bravo. Ma druže, va, halo, profesor. Što tebe čekam, meni stvarno nije jasno. Pa ne znam, ni meni nije jasno. Ja mogu dosijed pobijeti. Jebote, fes, jel moguće da mi se auto... Koliko imamo još checkpointa, Impe? Još 10, 15. Molim! Još pola. Ljudi, molim. Šta moliš? Nisi u crkvi da moliš. Nisam pokupio checkpoint, znači nisam, a bit ću sutra ujutru. Kako sad nisi svega pokupio? Znači, postovi trke sutra ujutru, što Nadin ode u crkvu, Bog se pomolt.
Znači ovo što je ovaj majmun startovo, ajdovi vjetrenjače što je startovo. Znači ovi vjetrenjače nikad niko nije prešao, nego mi ove skakaone ovdje neke jumpove startovo. Što me vjetrenjača nabi, ali ja uopšte ne trebam tamo koja i koja ja sam. Ja budala od čovjeka, dobro me i nabi. Ma to je to, GG, ljudi moji, još jednom pokušam. Ako ne uspijem na live-u, danas nastavljamo u 6 sati. Nemoj me što nada, još jedna šansa, života. Šta pa još jedna šansa, još jedna, moram. Što ne, evo, ovdje smo zapeli. Bogat, jel teško ti? Ja, nije ono teško, ne mogu na ovaj uzvičnjak. Uzvičnjak? E, uzvičnjaku, pa ti... Evo ga, uspio, yes. Da se zajedni neće. Na 14. sam checkpoint, to ima i 25. 25? Ja. Lazneš. Lazneš ga ti. Ljudi, to je to, ne mogu ja ovo impe. Kako si prešao ovo? Pa ja, jel moguće, ne možeš ti s profesionalaca onaj od pozadnje. Jebote, feste, jebo, ja ne mogu vjerovat na čemu se ja brukam. Jel moguće da se... Kako se na tom brukaš? E, impe, ima da igram trku dok je ne priđem, ja ti kažem. Na live. E, ljudi moj, ne je na live, već ovdje, eto. Lažiš. Eto, vid ćeš. Nema, brale, pa sad će vid, pa ne možeš mene zaza... Op, uč. Ide li to što na mene? Ne ide impe. Kako si prešao? Što, gdje si odšao toliko daleko? Tu sam ja, brate, ovaj, par koraka i eto te. Aha. Aj, došao sam do novog automobila, ako ljudi želite da vidite, jedino da možete doći na live, ništa drugačije. Šta si ti navalio na live, čekaj da probam i ja da dođem do utle. Aj, probaj. Opa, evo me, dobar, e sad prelazim, padne. Ako sad pređeš, bravo majstore. Ako sad pređem, GG za mene. Samo da pokupim ovaj checkpoint, ne trebam ništa više. Jes prešao? Jes. Lažeš. Jesam, života. E, idemo dalje, gdje si impe? Tu sam, ovaj. Gdje si tu? Na 18. checkpointu. Na 18. checkpointu. Ja. Dobro, polako. Ili moguće, gdje sam ja izletio, koji sam ja debilo. Polako, wrong way, nemoj mi wrong way, jebem li ti wrong way i tetku. Ajde. Op, op, gdje sad impe? Gore ideš, gore. Pravo, znači ovdje. Dobro. Gdje gore, ije, aaa, jel ti mene za... Aaaa! Ljudi, slušajte me ovako, danas u live, u 6 sati... Aaaa, ne! Pa nema pojma da će ona, u 6 sati vidimo se braćo i sestre na trovu. Znači doj se svi link dole prvi u deskripciji, ovo je neizvodljivo. Znači, halo, pa ja ne mogu, to je to. Evo aj zdravo, vidimo se. Gdje je iza mene? Pa kako si ti sad tu došao? Ništa me ne pitaj.